Sećate li se OG Tešića iz 2019. kome je svaki drugi klip bio pokušaj da se ne nasmeš? E pa, neće biti sad svaki drugi klip, ali ajde da vratimo taj serijal. Da ste pre igračine i dobrodošli u novi video u kome radimo pokušaj da se ne nasmeš na smešne klipove. Jok, brate, tužne. U komentarima mi pišite za sljedeću epizodu Try Not To Laugh šta mogu u fazonu, kakav challenge da radim. Ako se nasme, moram to i to. Okej? Dići ruke gore, čekaj, dobro, znam, baba se udarila, nije smešno. O, je ovo neki naš zapravo klip? Noge taknuti prste, ovo je naš! Ne mogu da verujem, ovo je neka baba sa Balkana. Nema smijenja. Ruski, jel to jelen kroz prozor od kuhinje provirio? Nije smešno. Palačinka, bukvalno palačinka. Nije smešno. Dobro. Bye bye Russia. Okay. Šta? Ovo stvarno nije smešno. Ova jedna mačka brani drugu. GG, ovo nije smešno, ovo je legendarno. Are you gonna paint inside the lines? Hey, hey, you kinda got outside the lines just a little... Bro, you're way outside the lines, bro. You're not even... Znači lik na TikToku. Rasizam nije smešan. Isplati novčanik da ti vratim. Neću ja se smijem, aj dalje. Dobro, svaka čast psu. Kako je T-Rex? Dobro, ovo stvarno nije smešno. Dobro, ne znam zašto bi to nekom bilo smešno. Okej, okay, pasko je pokušao da uhvati kost, ali nema je, već je samo nacrtana dole. Dobro. E, mukica. Nije smešno, ali mukica. Dobro. Brodski, da nije malo previše začina. Ajmo dalje. Jo, vidi Kera. E, duša mala. Nije smešno. Kaže Broys in Love, u koga je zaljubljen? Znači bude neka Fortnite igračka, ne, šta je ovo, Lego, dobro. Cars, gledao sam prvi deo Carsa i zapravo je dobar film. Dobro. Ja iskreno, ja svaki dan. I do. Vine, bukvalno Vine. Bukvalno Vine iz 2014. fazon. Subjektivni osjećaj kad si mlađi brat ili sestra u kući. Dobro. Šta? Nisam razumeo uopšte. Ja znam. Nisam uspio fail ovo sam. O, moram opet pogledam legende. Ja, brate, ovo prvo profesora da se zna, gledaj. Profesor godine. Iskreno, bilo je vredno da failujem ovaj challenge zbog ovoga suza mi krenu, aj dalje. Neću se više nasmijati, to je najvažnije. Dva mala rakuna, joj duše. Ej, jo! Braća su agresivna. Dude, your shoes are kinda messed up. You're touching my sock. I think you might need new shoes. No. Jao, ne.
Jao, ne, brat, nije smešno. Jao, ne, nije smešno, brat. Jao, ne, ne mogu da verujem. Jao, ove stvari nisu smešne. Jao, ne mogu da verujem. Ako je Dora iz Irske, šta? Hola, soy Dora. Can you say of the kingdom in Spanish? Broski! Boli ga ovo, čovjek zadovoljan svojim životom, sprda se, to poštujem. Dobro, bros got riz. Ej yo, ej yo, ej yo! Ovo nije smešno, ovo je riz. Dobro, što kaže brat? There is over 8 billion people on this Dobro. Earth. And you still single. Single. Ajmo dalje. Ja, jel to pas miriše drugom psu šapu? Ja, on nije mu dobro. Ja, odišao samo. Dobro, šta? Uzima čovek spored. Ovo što ostaje kao što oni bacaju. Ova u čudu. Daje mu picu celu. Liko, ne. Tehnički lik je to tražio, okej? Okay? Još je drinki? Brate, ovi ljudi su bolesni svega mi. Dobro, zvoni zvono. Ne, jel to krenulo da pada njemu na glavu? Ja ne mogu da verujem. Kaže, upravo sam skapirala da sam u muškom toaletu. I one. O, Billie Eilish. Bata šutira loptu. Kako je to uspio, bata? Šta ovaj lik radi? Ova likuša. Ne, gotovo, već si u kadru, već si u kadru. Kasno, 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 broski, kasno. Jao ne, jao ne. Jao ne, mislim da sam vidio ovo. A, nije to to. Uf, i to je zabolelo. Broski! Broski, mislim da imaš neku alergiju. Jao, Conor McGregor. Ne ide nešto, a? Ne ide, bato. E, ovo je skill, ovo nije smešno, GG, brate. Ejo, ejo. Mački se očigledno ne sviđaju tvoji prdeži. Brate, znaš kada bi ovdje sedeo? A tehnički ne može ti ništa vozi, jel tako? Bukvalno ima svoju putanju i to je to. Ok, posljednji video koji je ostao. Daj mu pomfri. Jao, jao, ne. Ovo se nije računalo kao smeh, ali bata, znači tarabe ima umjesto zuba. Ja se izvinjavam. Ne znam šta da kažem, sem failovao sam challenge, ali bio je dobar klip i realno nasmijali smo se i zabavili smo se, tako da pogledaš neki od mojih klipova, neće se pokajati, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao.